selu. Selo ga je otpisalo, rekli su da od njega nema ništa, da nikad više neće da se vrati. Ali on je trenirao, on je jak, on je lud, on je disciplinovan. To je ninja, ninjin povratak, pa da pogledam smiješno zanimljivu priču. Povratak, ninje. A cik, ninja, povratak ninja, vraća se ninja do slobode selo. A cik, ninja. Povratak ninja. Neko ide, znači ninja se povlači, ninja se povlači, ninja. Paca, ninja, a cik, ninja, ujde neko. Ninja. Povratak, ninđe. Ninja. Poziv za ninđu da oslobodi selo i obore od loših ljudi, ninja. Krmačice, došla je ninja da vas oslobodi od loših domaćina, ninja. A ti krmačice, ide gazda. Ninja. Šta je ovo? Kakva ovo bolest mi napada paradajz? Ali ovaj kula mi otvara stan ova vrata. Alo, praći ti, jel se dobro? Šta je ovo? Bože, da li sica ulazi svaki dan i vrata otvara? Šta je ovo uzbran, pa i uzbran paradajz? Pa svaki dan i po 4-5 kila nema paradajz. Pa komšije su dobre. Moram staviti kamere na ovaj da vidim ko tu ulazi. Povratak, ninđe. E, komšija! Pa evo, kod mene svaki dan nestaje paradajza po 2, 3, 4, 5 kila. Komšija, i kod mene neko svaki dan ukrade svinje. Pa ne bi ja sumnio na tebe, mislim da te pitam ono. Pa šta tebi nestaje? Komšija, i kod mene neko ukrade svinje svaki dan. Da krade ti prase neko? Da, svaki dan mi fali po krmača i vrata mi otvorena. Ja ne znam šta se dešava. Da ne nose lisice meni paradajza ovaj, a? Komšija, da li nemam neko gnezdo lisica ovdje? Pa otko znam, ono, lisice nose ove, perušinu, piniće ove. Ne bih rekao, vrata su mi stalno otvorena kako dođem kod obaca. Pa znam, ne možeš ti nositi prase, krmače. To mora da je lopov kod tebe sa dve noge, a i kod mene je možda. Ja mislim, komšija, ajde kad odeš. Proveriću, idem u WC dobi koli. Vrati do mene. Vazi. Ninja. Sam ja, ninđu! Ninja! Povratak, ninđe! Povratak, ninđe. Komšija, ja bio u WC-u tu i onaj od prije, znaš onaj. Ninđa onaj udarao ovdje, onaj povratio. Selovski ninđa. Priča o nekom povratku, nešto lupan, každa je ninđa. Da da zovemo miliciju ili da zovemo ove iz hitne ove da ga vode u ludaru. Ja čisti obar i on dolazi kod mene i potukli smo se. Pa ja sam se tu s njim borio i udario sam ga dobro i on pobeže. Znači kod tebe pobegao. Kod mene. Vidio da nije lisica, kakvi djavoli. Ja rekao sam sa dve noge. Ja sam lisicu, ne znam šta da radim. Ostaje, speti motku, Boga mi. Budi oprezan, ti vidiš da to budu. Moramo pomoći jedan drugom. Moramo. Zajedno ćemo ga. Zajedno. Povratak, ninđe. Povratak, vraćam se do slobodi selo, ninja, paradajz ninja. Ninja, vraćam se selo do slobodi... Tretu! Vraćam se do slobodi selo, ninja. Da ti ja slobodi mozak, se te istero jednom! I'm back ninja, ninja. Ću ti ja dati, ti mi kradeš paradajz, sad ću ti ja dati. Ninja. Pa ti prvi! Ninja, vratit će se ninja jači nego ikad. Sad ću ti ja dati. Jači nego ikad, ninja će se dati, da? Ninja, vratit ću se. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Ninja, gledalci, ludak je ponovo u akciji. Ali ja sam spreman. Snimili smo parodiju, gospodin. Ja sam rođen spreman. Rođena mrgođen. Jeste. Gospodin Cigar ne mogu snima, ima problema tehnički. Jeste, tehničke prirode. Znači. Ovo je zdrav glumac, uglavnom snimili smo eto parodiju, šerujte, delite. Tebe da zabavljamo. Ninja, kakva ninja te šita? Ninja. Vidimo se uskoro, majice prodaj.
sa selom.